Pošto ja nemam priliku baš svaki dan da pričam na mikrofonu ili da pevam, pa evo mi priliku. Jako mi je drago da smo se okupili, da eto obeležimo još jednu prošlu godinu, da dočekamo zdravlje, veselju, novu godinu. Hvala vam na svemu, kako mojim kolegama iz Orkestratog hrama, tako Veseloj fabrici, svim zapoštenima, takođe mojom drugu Orki, koji je isto takođe naša velika podrška. I eto da, što kaže, ne ređem, hvala vam svima. Nadam se da ćemo u novoj godini ostvariti i neke nove šanse i nove mogućnosti za našu firmu i siguran sam da ćemo dobro da radimo u zdravlju i veselju. Još jednom hvala vam svemu, dobro se provedite i samo napred. Ja ću još kraće, bilo mi je zadovoljstvo da sa svima vama provedem ovu 2022. godinu i hvala vam na svakom trenutku, na svim projektima, na svim nezaboravnim trenucima. Meni je bilo zadovoljstvo, nadam se da ćemo još drugu godinu da slavimo ovako. Želim vam puno uspeha, zdravlja, pre svega vama i vašim porodicama u novoj godini i da se još više okupljamo u ovako divnim trenucima kao što je ovaj. Ja bih sada podijelio paketiće i svima vama poželeo da je sledeći godine bude još više. Šta ti da kažem? Hvala. Ivan Marković. Da, ti imaš dete i jako je napunilo skoro da nema spavira. Saša Ajmo još jednom za to.